Koliko sam morao da iskrivim nogu za ovo da uđe tamo, Opet ono će da spusti čoveku loptu u gol. Uvati je, gurnimo je u gol ako hoće da pobediš. Hvala ti što si mi dao moći. Da dam svemoćnom Branku gol. Ovo iza mene su 4 spojena gola sa 4 golmana. Svako od njih ima 5 života. Prvi koji primi 5 golova ispada i onda ostaju 3 golmana. Isto važi u toj rundi, zatim ostajete 1 na 1. Poenta je da ne primite 5 golova u jednoj rundi. Posle se sve restartuje, vraćamo se opet na 5 života. Tako da, momci, da krenemo da vidim kako se danas nalazite. Ako, na primer, ja šutnem, Branko se baci, uđe njemu u gol pored, to se važi. Samo ne možeš ono namerno da primiš i da šutneš. Mora da bude baš ono da izgleda kao da je iz odbrane. E da, golmani nisu mogli da se odluče kako će biti na golu, pa su pokušali da gađaju prečke. U stvari, vidite kako to izgleda. Pošto je pozicija veoma bitna u ovoj igri, gađat ćete prečku i ko prvi pogodi birat će na kom će golu biti drugi koji pogodi isto i tako sve dok ne završite. Sa tvoje strane krećemo, opali je, brate. Ništa, ajmo Branko. Au, brate. Uvek s golmanima problem bude s ovim gađanjem. Je li moguće? A? Je, ako promašite svi, ja biram kog da ide. Ajde, tako može, ajde. Ništa. E, sad dođi. Branko, ti ideš ovde jer to je najgori gol. Ajde, ti si isto svež, brati, tebe ćemo ovde. Vas dvojice idite sa strane tamo. 5 života, srećno. Da vidimo kako se kos nalazi. Bravo, doktore. Branko, ćemo tebe da probam. Evo ga, Branko! Guro mu je gošao u gol, šta da radim? 5-5-4-5, to su trenutni životi, idemo dalje. Menjam taktiku, da bi mogao pogodim nešto, pokušam odavde ovako. A šta sam objasnio pre minut? 5-4-4-5. Vidi, Branko svestan je da se jedva izvuku. Opa! Nespreman je golman za ove odbitke sa strane. Moram da dokrajčim neku u njih što pre. Znaš koje su šanse da njemu dam gol tamo? Ali ajde, idem na tebe. Nemam jedinu taj prvi ugao ako mu prođu. Doktore, jedan. Koliko sam morao da iskrivim nogu za ovo da uđe tamo, Evo, ide tebi, Branko. To Branko će sve na kvarno da odbrani i da gurne nekom drugom u gol. Provalio te, brate. Idemo. Aleksa na 2 gola. Opet ono će da spusti čoveku loptu u gol. Uvati je, gurnimo je u gol ako hoće da pobediš. Strašno, kakav si čovjek. Viš ti, kakav je on čovjek. Aleksa, morao sam na tebe da idem. Morao sam nekog da izbacim konačno, brate. Ubiše me ovi. Hvala ti. S njim ćemo da porazgovaramo posle, znaš. Ostala su nam još 3 golmana i sad je vreme da vidimo ko će od njih na koje gol iće, a to je najbolje da odradimo starom muškom viteškom igrom. Zimi, zami, zoom. Ti biraš koji gol. Oni tamo, okej. Okay. Tamo, Branko, pa ti opet u sredini. Eto ti kad hoćeš da kažeš da si najbolji golman. Ja sam najbolji golman, ja ću opet pobediti. Ti si najbolji golman. Ušta se, kladimo da ti ispadaš prvi. Spasio si mu gole, znaš. Šta radi ovaj Branko, ovo je strašno. 5-5-3. Znaš ko? To je za tebe, Branko. Hvala ti što si mi dao moći. Da dam svemoćnom Branku gol. No, mislim da je ušla tebi, a da je preskočila Branka. Branko je na 2 gola do kraja. Znaš koliko će mi biti drago ako ispadneš, Branko, prvi? To mi je jedna od najvećih želja sad. Ti si siguran tamo, brate, ti nemoj da brini. Možete skloniš gola slobodno. 5, 2, 1.
Ne sme da se primi gol ovde, posljednji život je u pitanju. 5, 2, 1, to su životi trenutno. A, ko će sledeći primiti gol? Tebi neću gađati gol, slobodno možeš svoj. Branko. Dve meč lopte da neko njih ispadne, vidjet ćemo ko će to biti. Branko, napolje! Ajmo, vrate, moj najbolji golman. Meni šutno 10 puta. Ti si realno najkvarniji igrač ovog igre bio. Zaslužio si da ispadneš. Brate, evo što si mi dao najgore mesto. Evo što si meni najviše puta šutno. Ja ti dao najgore mesto. Izgubio si mušku vitešku igru. Novih 5 života i za jednog i za drugog momka. I sad po prvi put da tebi mogu da dam gol nekako. Malo presti si izvuko nekako. Ali sad ćemo da vidimo kako ćete da se snađete. Jedan. Evo nas. Novi šut i novi gol. 4-4 je trenutno, sad je mnogo lakše. Mnogo lakše nego sa 3 ili 4 golma. U finalu, bušni kao švajcarski sir. Dobro, odbrani ovo i povlačim reč. Odbrani ovo i povlačim šta sam rekao. Jel mogu sada ponovim ono što sam rekao? Desni goša bušan kao švajcarski sir. Levi, sad će. Nemaju još mnogo preostalih života ovi momci. Ovo je najlošiji šut u istoriji loših šuteva, vrati. Gol! Ušlo tamo, vidi je. Ima li meč lopte upravo sad? Mora se zaveđe pertlica, vrati. Op, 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 op. Kuda sam prvi razred, tako vežem pertlo. Može! Momci, je li dosta odbran? Da završimo ovo čudo. Kome je ušlo? Nisam gledao ovu. Tebi, nisam gledao u loptu uopšte. Ja vidim opet, na isti način. Pomeri se, hoću u njega da gledam. Hoću tamo da gledam. Može. Čuo sam da je ušlo, nemoguće da nije ušlo ono. Ono je udarilo u malu mrežicu 100%. Svaka čast, brate. Mogu vam reći da ste me namučili jako. I jedan i drugi, i vas dvojica pogotovo. Svi zajedno. Ti, Branko, nisi. Ti si mi inače bio najlakši protivnik danas. Ja montiram klip, tebi ću sve odbrane da presečem. Mol, ne, Branko! Tebi sve odbrane, ajde na gol da braniš opet. Pa ću da stavim fake odbrane, ajde. Ljudi moji, molim ste vidjeti 4 golmana s ova 4 gola. Odvalite like ako želite još ovoga. Subscribeujte se na kanal da ne propustite to. Mi se vidimo uskoro. Pozdrav!